I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas igramo GTA 5 trke sa... Da, Sneaky Trainers Gaming i sa tako Serbian Games Bill. Tako, pozdrav za Serbijana, da. Inače mi smo njegovi vjerni fanovi, pratimo ga itd. itd. i idemo na trku. Ok ljudi, evo nas znači, evo nas, koliko... Da. Jep se tam. Da. Ovaj, jeste spremni, ubacio sam neke nove trke tako da ljudi... Da. Jep se tam, stoke jedne. Ajmo sad. Jaaa, što stavio non contact? A jebeš mu mate, što mi... Joj, ofla jebo te sunce u pizdu. Što, teže to zanimljivije. E dobro, to jest... Da. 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 Ko na drogirane bebe, bro. Da. Gledajte ljudi, što ne proznač. Letim. Pa jebo ti svoje matjer T20, kako sam sletio, nima šta. Evo ga, ja sam kod Šoneta ođe. Vala nisti kod mene, ti si za mene, da te ispravim. Ok ljudi, znači evo nas ovdje kod ovog wallride, daj bože, gledaj sad iz prvije kad uđeš. Sarajevo. Op. Pa gdje je wallride? Evo ga ovam. Evo ga. Ne, jebijem li ti majku pizdu i T20. Mrš, joj, gledaj sad, sad ću uspjet 100%. Malo prije sam se zeznuo. Ajde, gledamo Šone. Joj, bože dragi, pa kuć pade u kućku s kojima. Šone, odvio si me tvoje pizdu. Bože, sačuvaj! Imp je prešao, garan, nije. Došao sam do kraja, pa sam pao. Ej, i tu je za ljude, sam da ti kao. Imao si checkpoint. Jebem li ti, joj ljud, neću psovat. Neću psovat, jebu ga sunce. Da ne jebu te sunašce u pizdu. Sam do kraja došao čovjek. Treba bi ti da uradiš onaj challenge da ne psuješ. Mršu pičku maternuš, kako da uradim taj challenge? Et ljudi, moglo bi se dobiti DLF. Oh my god! Šta sam upravo uradio? Ajde, ću kroz pređu. Znači, da man da pređem. Da li ću ja dobiti DNF u svom klipu, jeboli te sunce, udar šest. Ja sam dobio dva, brate, ne brini se ti mi. Ajde, ću kroz pređu. Jevo te sunce, inače ljudi, uzao sam novu kameru. Kako ću da pređem? Jebo te sunce u pičku, čuju pičku. Ja se ne mogu popet na moraju. Ojsa, Šone, hoćemo jedan DNF-čić. Hoćemo, kurac, gledaj sad, sad ću ja pređu. Šone, jel koristiš web kameru? Ajde, ajde. Koristim web kameru. E, super, izgleda ti nije neke sreće ta web kamera. Pa sad ćemo vidjeti. Pa šta udari u... Pa kud ideš u pičku maternu, auto mi doblo krila. Auto mi ima krila, znači. Daaa. Auto leti. Koji bite klik čovječ, auto. Daaa. Da ću u to nemoj krast od impeta fore materije, propuz. Daaa. Inače ljudi, sam da vam kažem, Gibros kopira impeta po pitanju thumbnailova, kao što ste mogli da vidite. Ovaj... Daaa. E, čujete, i čujete, i vidite, i čujete. A što ti kopiraš ćelove ljude, a? Iz prve sam prešao čovječe, iz prve. A, pa tu se mora. Ako iz prve pređeš ovaj da bi jedan, 100%. E, tu. Joj, Sunđer Boba ti poljubim obraz. Tu je najvažnije, tu je najvažnije, pošto Šone... Uvijek nešto ima sreće i da bude ovo drugo mjesto. Stani. I tačno Gibros će opet dobiti ono, vidjeti se što. Neće, Gibros. Joj, sve ti svoje. Jebijem li ti hljeb? Pip ljudi, jebijem li mu sunce u pičku. Kaže, nemoj psovat. Pip će da postane psovka. Evo te, pip. Ajde, hoćemo jedan DNF pip, a? Hoćemo jedan DNF pip. Ne ješ dobiti na full šamar, aj ti. Gledaj sad. Nećeš, a? Ajde. Ajde, dobro. Pa eto me. Ajde. Pa eto, glupane, eto me, idim, eto. Eto ljudi, znači sad ja imam Gibros u šamar, tako da vidimo se na Balkan. Ajde, upali, pa ću ja da se bacim sa stolica, ajde. Ajde, može, 3-4 sad. Ajde. Upičo si ga opalio, bože. Pa šta ti jebalam, pa znao sam ja, bolam. Ajde još jedan. A ja tebi jedan. Ajde. Stani, 3, 2, 1. Nisam se pomjerio, burazor. Slabo tu nešto. Ok ljudi, idemo u trku broj 2. Olo, međede, idemo u trku broj 2 sad. Ok ljudi, evo nas znači, evo nas idemo. Šta je ovo u pičku svoje? Kućeš jebno djete svoje, šta je ovo? Men se već pokvario. Men se pokvarilo ovo sranje. Ljudi, inače ovo sam stavio da vam bude malo zanimljivije, a ne ono samo da gledate. Ja glavu obrčem lijevo desno. One wall ride-ove i tu, ovdje malo i stantuva. Rotiram glavu čovječ. Evi ja istu. Op. Uuu, ali sam profesionalac. Uuu, ali vozim.
Ma bio skloni mi se, hoće se zapucati u tebe da te moram ubiti. Alo, Lemone, beži od mene. Evo, gledaj sad ljudi ispod mosta ovdje, gledaj evo, ma šta ti je Šone pro? Ma šta ti je? Ne. Šta ti je vola ofula budalo? Nisam dobio checkpoint. Tu, može, tu. Op, gledaj ovo, gledaj šta ti je ljudi, malo jezda glavu okrećem, isto retardirano, ništa to nije strašno. Jedna čekam da im facecam. Op. Ohoho. Ooo, vidi mi smo tu. Nismo više. Ispulo, super, super, omaš, ja sam još jedan checkpoint. To, ljudno, pa ti dobi drna fri, isto ništa. Znači, pogodi me Grome odmah me pogodi. Šta sad? Ja, aha, znaš one. Pa ti si igrao ovo, majmo ne. Nisam, budalo jedna, nisam. Pa a kako onda znaš? Pa znaš one, sinek, znači Šone je pro za ovo, razumiješ. Ja ne znam gdje sam, E, to je najvažnije, znači ljudi. Šone, ti si gori od Impeta kad bira trke, majke. O, budalo jedna. Al stvarno. Čuj ovog, al stvarno, hoće reći da i on nije ništa bolji, ali eto. Vidi, nisam ponovo dobio checkpoint. A to je važno, vidi jebote. Prošao kroz njega i nisam ga dobio. Jebu me ček. Al vozim ljudi šta je, izgubio sam se, no što sam vozio. Deda vidim samo dole put, jebote su. Aha, evo me. Evo kraj! Ju! Kraj! Jebija mi ti sunce, taman sam opalio onu raketu, kako? Jel bilo tri kruga pisalo? Ništa ljudi, to znači idemo u treću trku. Dobro, ozbiljno ti kažem. Da, još nađi nešto. Oću, idemo u trku broj 3. Okej ljudi, znači evo nas u trećoj trci i ovdje ćemo uzeti naravno, neću entity, nego Infernusa. Infernus, nemoj da se razočaru. Mislim, treba malo mijenjati ljudi, jel tako? Da ne bude non stop T20, šta ne? Ne. Mrš majmuno je. Ne. Mrš. Voziš one u 16. Joj, proleti! Tu je najvažnije, i meni je sekunda falila. I meni je sekunda falila da proleti. Vidio me kiša ovo, klizi, brate. Ja sam pro ljudi, tako da, mislim, ono šta reći, koju poslugu posrati. Baš ondje stavili checkpoint da se proleti. I imam neki osjećaj da treba ići na ovaj gol. I joj, dobro je. Opa, ti ste ušao, ne. Pa nemoj srati. Opa, ti si tu, Impe. Op, ajmo sad. En ofula, ko hljeb da sam ofulo. Joj majmuna majko, maja mila. Pa nema. Zašto joj, učin bi se da si mi krenuo bac bombu. Ne znam zašto, ali učinilo mi se. Auuu, aj što si ti proletio, već što sam i ja proletio. A mislio sam da ne mogu znaš zaletiti. Pa mislio ću. Jedno je misli, drugo je u radu. Gledaj sad, šta je ovo, šta driftaš u pičku svoje materine? Šta ti je koji kurac? E, druži, ne mogu ja da se pridružim. Zapuca se ja ponovo. Ja, vidi! Evo ga, evo ga, evo cilja. Šta bre cilja? Tu, završio sam prvi, jes. Mislim, šta reći? Šta reći? Kaka je ovo trka ako je već tu cilj? Pa šta ti je cilj? Šta biješ ti što? Alo, čuti majmune, jedan tu ti kad sad... Pa šta je ovo zanimljivo? Čuti, bo. Pa šta je ovo zanimljivo? Jel rekao neki skakonce, ovo ono, vidi, pa ajde prijeći, ajde prijeći šta je zanimljivo, ajde. Jel znaš da sam ja igrao ovo? Pa igrao sam i ja. E, ja sam uspio zato što sam skonto caku. Gdje ćeš Impe, dole? A dobro, mislim, glupo je i meni kad izgubim, razumiješ, ali ovo vidi ovo. Joj, baš. Drž CTRL sa T20. Joj, jel te jeba, frer. Pička ti materina, je. Al te jeba, frer. Sprijemte se sad. Gledaj, gledaj, svađaju se. CTRL. Je završio. Opa. Nisi. Kako ja nisam uspio? U, jesi tu, bravo, džibro se. To, džibro se. Opa, mačko, drugi sam. To znači, Impe, mogo bi ti DNF dobiti, ali meni se čini da ne ideš. Šta ti misliš, Impe? What the fuck? Še je ovo? Še je bro? Inače ljudi, kao što vidite, znači ono u fullu sređeno, nema šta. Okej ljudi, to bilo to što se tiče ovog klipa, jeb se tamo, znači lajkujte klip u znak podrške i posjetite ove spradove dolu u deskripciji, to bilo to što se tiče ovog klipa i pozdrav.